Gospodin Zlatko, novinar uvek traži temu. Videvši vas danas, ja sam eto pronašao još jednu temu. Odnosno, prilika da najavite rafting i još jednu akciju turističke organizacije. Tako je, pa znate kako ovo već duži period dogovaramo. Rafting Savez Srbije na čelu sa predsednikom Rafting Saveza Srbije, gospodinom Boris Kurijakovom. Kurijakovim je, imali su prilike da urade rafting Vladikine Ploče, nekih 2011. ili 2012. nemojte me držati za reč. Stalno se vidimo na sajmu na turizme i eto rodila se ideja da mapiramo tu stazu, odnosno da profesionalci urade tu maršrutu, da vidimo gde su to bezbedonosne tačke, gde je opasno za spust. Radimo iz prostog razloga sada, zato što je vodostaj reke Visočice mnogo veći i zbog otapanja snega i zbog padavine i slično. Mislim, sećate da smo ranije sa sportskim centrom i sa Kung Fu klubom Crna Kobra imali rafting Vladikine Ploče, ali je to bilo sve organizovano u julu, augustu mesecu, kada je stvarno nivo vode bio dosta nizak. Ljudi iz Rafting Saveza Srbije su stigli juče, smešteni su u hotelu Stara na Plenarskom domu, radili su deo mapiranja, danas imamo sastanak u 14 časova na Vrelu i taj probni spust. Ono što je takođe interesantno, njih su šest u ekipi, rade profi sa profi raftingčancima, sa kajacima i sl. Dolazi i jedna ekspedicija iz Bugarske, njih šest i još šest, znači njih 12, tako da ćemo verovatno za sutra, odnosno subotu u 12 sati imati taj jedan deo probnog raftinga sa više čamaca, negde oko 20 čamaca, i ono što je nama interesantno jeste da će sve GoPro kamerama biti zabeleženo materijal, odnosno radi se o jednom stvarno atraktivnom kanjonu sa liticama preko 200 metara, strmim liticama koji je jedini prohodni put rekom Visočicom, tako da za nas je bitan taj ekskluzivni materijal koji želimo da dobijemo, da nekako uspostavimo. Krajnji cilj i ideja je da se od Stare planine napravi jedna baza ekstremnih adrenalin sportova, tako da, pored ovog promo najave ovog raftinga Visočicom, imat ćemo i početkom maja ćemo uspostaviti bazu za paraglajdere na Basarskom kamenu, a znate da smo rani imali i Spele u Ronji, ono sa KBZ ekipom Ronji u Jeličkom Vrelu. Tako da nekako Stara planina postane centar tih adrenalinih sportova i ekstremnih sportova i na svaki mogući način promoviše i samu Staru planinu i ono čime se mi bavimo. Faktički ovo sutra će biti provera da li to može dalje da se odvije. Tako je, proba da vidimo koja je prava distanca, koji su, kažem, ti neki možda rizični delovi na samom toku. Ono što ćemo takođe uraditi, zavisi od vremenskih uslova, jeste da probamo da uradimo u nedelju, ako vreme dozvoli, i rafting jermom. Od sela Trnski Odorovci do sela Vlas. To bi neko u paketu trebalo da bude sve zajedno.